Zdravo svima ljudi, kao što možete da vidite, dobrodošli u moj novi video i kao što možete da vidite, vidite onaj tamo skibidi fan. Ponovo su zauzeli ovaj grad, ali ovog puta je tu ovaj skibidi fan koji valjda pojačava sva ova stvorenja. Tu sam sa ovim mojim kameramenom, koji još uvek ne zna da ću da ga izdam, ali nema veze, niko nije čuo za moju izdaju, kako god. Iskoristit ću kameramena dok ne pobedimo sve ove i onda ću na kraju da ih izdam. Moram da im se osvetim kako god. Izvinite, ne znam zašto to radim, ali moram da uradim. Kako god, nisu ni oni baš toliko dobri koliko vi mislite. Kako god, sada je vreme da vidimo šta možemo da uradimo protiv ovog fena. Sačekat ćemo još ove njegove kolege, njegove kamera mene, TV mene i onda idemo pravo na ova stvorenja i da vidimo da li možemo uopšte nešto da uradimo protiv ovog skibidi fena. Prvi put ga sada vidim, izgleda da se pojavio i izgleda da skibidi toileti jačaju, tako da ako ne uspemo nešto da uradimo, morat ću još malo da se družim ovde sa kameramenima dok ih ne izdam skroz, tako da sačekat ćemo sada ostatak ekipe. Evo ih, stigli su. Ljudi, vidite vi ovo šta je. Idemo odmah na njih. Lele, gledajte tamo, nisam ni video koliko ih ima. I Hidra je tamo. Bolje da mi krenemo što pre na njih. Bolje da krenemo na njih. Kamerameni, šta radite to? Molim vas, prestanite to da radite. I idite da se borite. Bravo, bravo, bravo. Skibidi. Skibidi fan. Beži, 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 ovaj je prejak, ovaj je prejak, skibidi fan je prejak. Skibidi fan je uništio sve ovo, sve ove kamere i TV mene. Gle, on će da pojede ovog speaker mena ili šta? Gledajte kako ga je zamrzo. Lalo, ovo je dosta jako dobro da nisam još izdao skroz ove kamere, jer ovaj skibidi fan je jedan od najjačih ljudi. Šta je bre ovo? Jel me zezaš? Šta sad ja da radim? Gde ćeš, ej! Dođi ovamo, tamo su skibidi. To ide na njih, valjda ide na njih. Jel ideš na njih? Okej, izgleda ću ja morati sve sam da uradim ako ovaj speaker man ne može da stigne do ovog fena. Ali čekaj da mu pomognem, pre sam ih ovako. To, evo ti, jel si ga video, jel si video fena? Zašto bežiš? Jel me zezaš, speaker man beži od ovog fena izgleda. Okej. Nadam se da neće da me primete, nikako da me primete. Hoću nekako da ih navedem da dođu do speaker mana. Jel me vidite, ej? Čekaj bre, jel oni misle da sam ja sa njima? Jeli? A ne misli, gle, ovaj što mi udara sa glavama, beži, lele, ovaj fen je poludeo. Lele, ovaj fen, ovdje terorista. Brzo, aj ovog teroristu, barem da navedimo da dođe ovdje. Dođi ovamo. Lele, bacio je bombu, evo i tebi nazad. Aha, evo ga, bore se, to je to. Samo ne mene. Zašto mene na... Jel mene naposki i ovaj... O ne, speaker man. Evo ti skibidi, lale. Ovaj je dosta jak. Skočio, najjači napad. Nije ništa uradio najjači napad. Lele, ljudi, ovo će bude teška borba. Bravo, idemo na sljedećeg. Nemoj da igraš, idi na sljedećeg, molim te. Ajde, napadni. Kude je nesto? Fen ga je pojeo, ljudi. Fen ga je skroz pojeo, jel me zezaš koliko je jako ovaj skibidi fen. Još je ogroman. Evo ti! Ne, nećete, boga mi, da me uhvatite. Lala, Hidra je tu. Lala, što je brza Hidra. Dobro, ne može da me stigne. Brzo, daj mi mrežu tamo. Neće da me ubije, to je to, pobego sam.
E sad moram da se sakrijem, ajmo ovdje da se sakrijemo i da smislimo neki plan koji treba da uradimo protiv ovih. Tamo je taj fen i baš puno skibidi toaleta, tako da nemam ja nikakve ma kako da nemam šanse, ali možda da pozovem kamere. Eno ga, tamo je još jedan. Gdje ideš? Gdje ideš? Zašto bežiš? On je skroz pobegao. Izgleda da se baš plaši ovog skibidi fena. Baš me interesuje zašto se... Ma dobro, da, zato što je najjači, zato se plašiš. Ajde, polako. Lele, bori se. Gdje ga je odneo? Gdje... Gdje je taj kameraman, Jin? Nestao je skroz, ovaj ga je oduvao. Ovaj fen. Idemo gore, idemo gore! To, ajde baš da vidimo šta ovdje možemo da pronađemo. O, eto šta možemo da pronađemo, ovaj se bori protiv... Ubio je sve skibidije, bravo majstore, samo nam treba taj fen. Okej, ovaj me nije primetio, brzo idemo gore kod ovog kameramena, ovaj je dosta jak izgleda. Nisi ovog ubio, ej. Nisi ovog Bungu ubio. Evo ga, ubio ga, čak kad sam ga podigao. Jel ćeš da pucaš ili... Evo ti mreža. Dobro, ko će ja pobedi ovdje? Lale što izdužuje glavu. Gotov je. Bravo majstor, idemo na fen. Lele, bacio ga je na ove kamere. I ubio je kamere, ajde sad ću ja. Opa, oni me nisu ni primetili, gle ovo. Da li me stvarno nisu ni primetili ovi... Skibidi, gle, ništa ne rade. Gle, ova krava mala. Policija. Jedno ti tamo fen nestao ti je, idi do njega. Lale, baci me! Bacio me daleko. Čekaj, kako da idemo do onog fena? Onaj fen nam ne daje da dođemo do njega jer nas non stop duva. Gdje mi je... Evo ga, to je to, gotovi su. Ne mogu njega da pucam uopšte. Ajde na njega, to, ubi ga. Ajde, možeš ti to? To, daj ovo. Evo ti. Neću baš toliko da mu pomognem, hoću da vidim ko je jači, da li je ovaj... Lele, jači je fen. Skibidi fen je jači. Ja sam ostao skroz sam, ljudi. I što sad da radim? Ostao sam skroz sam, sve... ove kamere i TV mene je ubio ovaj fen. Izgleda je on stvarno najjači, gledajte šta radi. Gle, šta radi, jel mogu da se zakačim nekako za njega? Ne? Lala, nema šanse, mene će da ubije. Nema šanse, ništa da mu uradim. Ali, on nije računao da je jedno najjače oružje na svetu, tako da, doviđenja fenu. Doviđenja. Lele, gotov je. Ja sam stvarno najjači sa ovim oružjem. Ja sam stvarno najjači. Čuje se, opa, evo ga, glitch. Lele, gdje si pošao? Gotov si. Da, sa ovim oružjem definitivno niko meni ništa ne može. Tamo vidim snajperistu. Ajde, snajperistu. Gle, ne mogu mu ništa. Zašto? Zašto ne mogu ništa ovom snajperisti? Ili je mrtav ili? A mislim da je mrtav. Mislim da je mrtav, da. Samo je zgličovan malo. Lele, ljudi. Polako ali sigurno bijemo sve ove skibidi toilete i polako ali sigurno ulazimo u rat protiv kameramena. Tako da budite spremni za to uskoro i vidjet ćemo ko će ja pobedi. Mislim da ću ja pošto imam najjača oružja i bez mene ovi kamerameni ništa ne mogu da urade. Tako da ljudi, hvala vam svima što ste pogledali video, nadam se da ste uživali, ako jeste ostavite like i subscribe. A mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!